Zdravo svima i dobrodošli na moj YouTube kanal. Moje ime je Katarina, a u ovom videu ću vam pričati o tretiranju onih akni koje nastaju kao posledica nošenja maski. Ispred sebe imam nekoliko proizvoda koji su zastupljeni u mojoj rutini negde od marta, aprila meseca kada je i krenuo ceo ovaj haos sa koronom i nošenjem maski. Prvi proizvod koji ću vam pokazati jeste Pantenol emulzija koja sadrži alantoin i vitamin E, ovako izgleda, od Crystal Derme. Zamolila bih sve koji znaju da li postoji ona od nekog drugog proizvođača da mi pišete dole u komentarima. Pantenol emulziju sam počela da koristim na preporuku svoje kozmetičarke kada sam je pitala koju hidratnu kremu da koristim. S obzirom da ja imam masnu kožu s proširenim porama, sklona izbijanju bubuljica i većina proizvoda mi generalno ne odgovara ili mi izaziva neke alergijske reakcije. Pantenol emulzija, s obzirom da sadrži alantoin i vitamin E, služi za obnovu, regeneraciju kože i čini kožu izuzetno mekom, elastičnom. Sad, znate da postoji Pantenol krem gel i postoji Pantenol emulzija. Strukture, odnosno sam sastav, kada uzmete u ruku je vrlo sličan, gotovo isti, ali razlika je u tome da kada vi nanesete uveče Pantenol krem gel i kada se probudite ujutru, barem ja imam osjećaj da mi koža nije upila proizvod, kao da nekako stoji na površini kože. Ali kada nanesete ovo čudo, fantastično, ujutru kada se probudite, ne samo da nećete biti masni, već će vam koža izgledati upravo onako kao što piše na deklaraciji, mekana, elastična, ne sijate se, prosto divno. Tako da stvarno sve preporuke za ovaj proizvod, ukoliko niste probali, obavezno probajte, možete ga pronaći i u DM prodavnicama ili drogerijama. Ja sam konkretno kupila u apoteci. Sledeći proizvod koji ću vam pokazati jeste aktivni kiseonik i pre nego što pređem na nešto više reči o njemu, primetila sam da postoje prilično oprečna mišljenja povodom njega. Dakle, neki su ili strogo protiv ili strogo za. Čak sam videla da ima više onih koji su protiv aktivnog kiseonika. Pa ja bi sad malo da razbijem sve to i da kažem da sam ja veliki fan aktivnog kiseonika od bilo kog proizvođača. Konkretno imam ovaj u kući, ovaj posljednji koji sam kupila, zato što mi je mrzelo da idem u DM da kupim Vivaster i u Lili, pa sam kupila u obližnjoj apoteci. Cene znaju nekada variraju do duše od 450-650 dinara, tako da ukoliko nameravate da ga kupite ili generalno ga kupujete, gledajte da kupite za tih nekih 450 ili 500 dinara. On stvarno radi ono što i piše na njemu, a to je da dezinfikuje, regeneriše i osvežava. Ono na čemu bih ja dala prednost jeste da regeneriše i da dezinfikuje. Kada ga ja koristim? Koristim ga u onim situacijama kada nosim masku. Nakon skidanja maske i nakon što se umijem, isprskam po celom licu i ostavim tako da mi to lice dobro upije i posle koristim već ono što prosto smatram da je mojoj koži potrebno. Pre nego što krenem na sledeći proizvod, samo bih da ukažem pažnju na to da sam ja tek posle nekih 10 godina borbe sa bubuljicama shvatila da je manje više zapravo. Čuli ste tu frazu, možda čak i više puta, ali stvarno natrpavanje proizvoda na svom licu činite samo medveđu uslugu. Suština je da pronađete proizvode koji vam odgovaraju i neka su to 2-3 proizvoda i da samo njih koristite. Istina je da se koža zasiti posle nekog vremena i iz tog razloga ja sve ove proizvode ovde i one koje sam vam pokazala i one koje ću vam pokazati, ne koristim nekako svako večer i svako jutro pa sad sve odjednom koristim. Ne, nego pratim potrebe svoje kože, tačnije svog lica. Nekad mu je potrebna dodatna hidratacija, nekad smatram da apsolutno ništa nije potrebno. Da, dešava se i to da uveče legnem i da apsolutno ništa ne nanesem osim što se umijem, jer prosto ne osjećam da joj nešto treba. Osim ako lokalno nešto na neku bubuljicu stavim
neku kremu ili mast i to je to. Za sudokrev i cink dermin svi znamo, tačnije cinkovu pastu, ja konkretno imam ovu. I ne bih je se odrekla ni zbog čega. Probala sam proteklih 10 godina sve moguće cinkove paste koje mogu da se kupe u Beogradu i sve su mi bile nekako previše teške, guste, nisam imala utisak da mi isušuju bubuljice, a kamoli da mi regenerišu taj deo oko bubuljica koji zna da bude crvenkast. Cink dermin pruža tu mineralnu zaštitu kože i uopšte nije gust ni težak, dakle stavlja se, kao i sve druge, ciljano na bubuljicu i čini mi se, ne da mi se čini, nego sam sigurna da kada stavim na bubuljicu da mi nekako tera brže napolje i da nekako ceo taj deo oko bubuljice malo ublaži to crvenilo. Sad sudokrev, zašto sam pokazala ova dva proizvoda istovremeno? Zato što su negde vrlo slična, opet različita. U kom smislu? Dakle, za ovaj sam rekla. Što se tiče sudokrema, znači znamo svi zašto je namenjen i zašto se koristi. On postoji u prodaji jako dugo vremena, ovo je manje pakovanje, opet ima dosta. Možete pronaći bilo gde i traje dosta dugo. Ja ga koristim u onim situacijama ukoliko dođe do neke iritacije na licu, u smislu da sam zacedila bubuljicu i da sam onako poprilično oštetila te zdrave delove kože i onda nanesem, ali je suština da ne samo da nanesete onako kao cinkovu pastu i da ostavite tako, ne. Ovde je poenta da vi uzmete proizvod i da utrljavate u taj deo. Utrljavate i ostavite tako, prenoćite sa tim i tako recimo 2-3 noći zaredom. Sledeća stvar koju želim da vam pokažem jeste Eucerin Dermopure Stick. Evo, prvo da vidite kako izgleda, za one koji ne znaju, mada verujem da opet većina zna. On jeste malo skuplji, ali dosta traje. Eucerin Dermopure Stick je meni vrlo interesantan zato što se prilagođava boji vašeg tena, tako da ne morate da se bojite da kao kada, na primjer, stavite korektor na bubuljicu i slično, da odudara nekako od vašeg tena, da budete skroz šareni, što niko ne voli svakako. Ja ga koristim pre nego što stavim masku, da mi se ne bi prosto još više iziritiralo lice. Dakle, stavim na neke flekice crvene, pošto imam ožiljke i flekice od bubuljica, na neku bubuljicu i slično. Ja sam mislila iskreno da ovaj proizvod radi posao u tom smislu da samo možda prekrije to crvenilo ili nešto, ali ne. Primetila sam da često zna i da malo tu bubuljicu više nekako istera napolje, da je pogura malo da izađe. Tako da odlična stvar. Pretposlednji proizvod koji ću vam pokazati jeste Pantenol rastvor. Ove galenik, promenili su ambalažu, ne znam ni ja što, ali ajde. Nebitno, svaki Pantenol rastvor je isti, u mojoj kući se koristi za više namena, o tome ću vam pričati u nekom drugom videu, ali konkretno u ovom slučaju koristim takođe za lice, dakle u pitanju je za one koje ne znaju, vodica potpuno bezbojna, nema nikakav miris. Stavim, dakle, nekoliko kapi na ruke, utapkam na celo lice i ostavim tako da se osuši. I poslednji proizvod za ovaj video jeste nešto što, nažalost, ne možete da kupite nigde, ali reći ću vam sada zašto. Dakle, vidite da nema nikakvu oznaku, nema brenda, nema ničega. Dakle, podsjeća na one losione koje smo kupovali po državnim apotekama kada nam prepišu recepta, nemate pojma šta se nalazi u njima. Konkretno, ovaj losion pravi moja kozmetičarka i košta svega 200 dinara. A ukoliko imate svoju kozmetičarku, pitajte da li pravi. Ako ne pravi, ona pitajte da li zna, da li možda neko pravi ove losione. Ako ne idete još uvek kod kozmetičara, vreme je da krenete. Naravno, ne sad kad je ova situacija, nego kad se malo primiri. Ovaj losion je meni promenio sve. Zato što mi je regulisao lučenje sebuma i to je ono čemu sam se ja najviše iznenadila. Da se ja ujutru ne budim masna i da često znam samo njega uveče da stavim i nakon toga ništa, legnem da spavam, probudim se, potpuno mi je smireno lice,
smanjeno crvenilo, bubuljice su se tu malo primirile, iako znam da su tu, ali prosto su primirene, koža nema taj sjaj, ne masti se. Ovde oko nosa, čelo, brada, obrazi, dakle koji god delovi da vam se maste kao meni se najviše čelo mastilo i ja više nemam taj sjaj kada se probudim ujutru. Tako da možda evo od svih ovih stvari moram da kažem da ovo je nešto što koristim svaki dan, nekad se desi više puta dnevno, zavisnosti od toga da li sam u onim danima ženskim ili nisam i tako dalje, a inače ujutru i uveče. Svakako, mojoj koži je potrebno da diše, mojoj koži su potrebni jednostavni proizvodi, a to preporučujem i vama, zato što znam mnogo devojaka i žena koje upravo muče muku sa tim da pronađu neke adekvatne proizvode, a verujte mi da je nekad rešenje u onom najjednostavnijem, a pa tako i u životu. Ukoliko ste ostali do kraja ovog videa sa mnom ili ukoliko ste ga uopšte pogledali, hvala vam puno na pažnji. Želela bih, eto, da ukoliko imate neke komentare, slobodno pišite dole. Neću ih zaključavati. Ukoliko vam se dopada video, vi ga lajkujte. Uživajte, budite mi dobro i veliki pozdrav od mene. Ćao!